Dobar dan svaki dan, dobar dan vam iz lipog Srebrenika želim. Evo mene je došla malo na frizuricu. Do duše, hajde, eto neću. Neću mnogo mučiti moju frizerku, može da me počešlja, na primjer, da ne bude ni eto ništa. Nije mi ni malo radila o glavi, a ja priču donosim danas sa jednom frizerskom. Nalazimo se ispred frizerskog salona Dada. Dada je i ženski i muški frizer i, kako smo čuli, veoma je uspješna u svom poslu. Odlučili smo, naravno, da vam od nje donesemo zanimljivu priču i evo, meni je drago što smo napokon televizija koja iz Srebrenika donosi priče baš iz Srebrenika. Ajde da uživamo. O, djevojke! O, zdravo! Bravo. Bome! Ćao! Tebe ne poznajem, Dijana. Marica. Drago mi je. Da, što ima? Tebe ću da grlim i da ljubim. Evo, pripremam se za vašu emisiju. Bome, si se pripremila za našu emisiju. Izvalite. Hvala ti mnogo, možemo ovdje. Da, da, prelijepa si. Hvala mnogo. Zaista. Evo, izvalite. E, hvala ti. Kako ti je lijepo, uredno, do duše i navikla sam da je ovako... Malo sam se pripremila ovaj puta za vas, malo bolje. Boš ti je fino i ugodno. Hvala mnogo. Kako si nam danas? Pa, bilo je od jutra s mnogo posla, umorno, ali evo... Da znaš da ne izgledaš umorno. Znači, super, pa to, drži se dobro. To su dobro. Moje cure zadužene za moj izgled. Odlično, odlično. Ovaj puta i sve puno pozdravljam i tako je to. Vidim nova frizura, da, ja zadu poslu, da je inače imala dugu kosu, nova frizurica je tu. Pa mi frizerke volimo iz dana u dan da se mijenjamo, ali tako pošto sam ja godinama crna, mogu samo da donagrađujem, kratim, uvijam i to je to. Sada si odlučila da skratiš svoju kosu? Pa naravno, ovaj period ja uvijek skratim kosu, ali ja to malo mi je trebalo i promijeni ovaj puta, pa sam se odlučila za tako, kao kod tebe. Kosa je najbolje na taj način promijeni, ja to često radim, zaista, poželim promjenu i kažem, vidim kod frizerke, daj mi nešto, radi mi nešto, eto i ti sama znaš. Pa mi smo žene takve, mi kad se osjećamo usamljeno ili ne znam ni ja, mi nešto, poželimo da. Neku promjenu, tako pa makar i bila kosa. Tako, najbezbolje, kažem da nikog ne diram, ne mijenjam, mijenim sebi frizerke. Pa eto, ja i ne plaćam, tako da je meni, meni je mnogo bolje. Tako je, naravno. Rekla si mi u stvari od jutru da si mi vrijedna, ali ja znam da si inače vrijedna. Bome, u tvoj salon uglavnom je uvijek onako, Dana imaš vremena, Dijana nemam šta ti treba, mogu ti ubaciti ako nije nešto zahtjevno. I onda ono naravno nađe da vremena za nas i pak nam da neki prioritet, nije tu džaba novinarka. Pa evo nije. Sad ne znam da li smijem da kažem, ali ostajala sam čak i do 12 na večer za neke moje muštere koje su stvarno stalne i koje stvarno, eto, nemaju vremena od posla, jel Nadija? Ispoštuješ mušterije vas? Naravno. I znam, bila sam nekoliko puta kada ti naša dijaspora dođe ovdje i ti kažeš, oni se svake godine meni vraćaju, što je odlično. Pa eto, dijaspora, da nema njih, ja kažem, ono, ima ovako posla, ali opet da nema njih, mnogo bi bilo teško, ne samo meni, nego svima. A i lijepo je kad dođu, ovaj, ima i pazara i mnogo i bolje i mirnije i veselije u salonu i tako. Svakako jeste. A zato ti si i muški i ženski frizer. Međutim, da li ipak češće dolazi ženska populacija ili muškarci? Ako kažeš muškarci, ja ću ih razumjeti, znači muškarci. Pa, opravdan. Mislim, stvarno. Mnogo više dolazi muškarci zato što ja se stvarno, evo možete da vidite od mojih mašinica i tako dalje, ja se stvarno trudim, radim fade frizure koje ne znam koliko od nas, mislim da ima preko 50 frizerskih salona, ali ne znam koliko njih radi fade hair, znači ja to radim dugo. Trudim se da ne ostavljam ni jednu dlačicu ni ništa, to znaju moje mušterije koje me posjećuju stalno i koji rade fade frizuru od ne znam ja 7 dana pa ponovo dođu. Ja sam mnogo zadovoljna, više dolaze muškarci, ali tako kad dođu neke žene prvi puta u salon i kažu wow, kako je ovo dobro urađeno, ja sam mislila da si ti samo muški frizer i tako da. I eto ponovo se vrati, ja sam stvarno, stvarno zadovoljna. A muškarci pa... I oni česti su, česti su, ne mogu da lažem, česti su, stvarno dolaze često, imam muški koji se šišaju svako 5 dana jer im, na primjer, smetaju dlačice kraju, ha, ili ne znam, ja to tamo. Da, baš su često tu i dolaze, također vidjela sam parovi, znači muškara čeka svoju djevojku, odnosno suprugu i obrnuto, dok oboje se friziraju kod tebe, znači ne ima ono ljubomori, znači, da, mislim, pak, lijepa frizerka, ono. Nemojte previše da me hvalite. Pa nije, ali da. Da, iznosimo činjenice, imamo oči, vidimo mi svi. Onako, nema baš te ljubomore što mi je drago. Onako, da, znači čisto poslovno, napravite i frizuru, ti prezadovoljan,
pritome Boga mi uživa u malo i pogledu, a Bože moj. Previše je blizu ovo radno mjesto. Da, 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 do duše. Pa nema ljubomore, da odmah kažem, mnogo žena u ovom Srebreniku, u ovom malom gradu, mnogo žena. I mnogo žena je ljubomorna na mene ovaj puta i sve mnogo pozdravljam, ali tako imam puno parova koji dolaze zajedno, da. Dok se na primjer muškarac šiša, imamo solarium gdje one uživaju u solariumu, tako malo iskoriste svoju drugu polovinu ili ne znam ni ja, evo moja Edita non stop je tu na praksi i pomaže mi, čak je i radila ovih dana kad je bilo ljeto i kad nije išla u školu, bila je tu, pomagala mi je, radila je, na primjer to ispegla i sve i tako dok ja završim mušku frizuru i uglavnom su svi zadovoljni. Ja ne znam da li je neko iz ovog salona izašao da nije bio zadovoljan, normalno. Svi će frizeri reći, ja nisam nikom pokvarila ništa, ja ovo normalno da sam pokvarila i ovaj put to se izvinjavam. Bilo je svega, nekad neko nije ni bio zadovoljan, ne znam, ali u suštini ovdje u ovom Srebreniku normalno. Smjela bi sa svima da stanem na liniju. Jao, Dado, bravo, šta reći, ovako meni samopouzdanje definitivno treba. Dado, spomenula si solari, ja znam da vršiš i radiš i nadogradnju kose, naravno, izlazak iz onih crnih, tu radiš odlično iz svih tamnih tonova, u svjetlji je uspješno, zaista radi. Šta još nudiš? Pa eto, kad si spomenula to izlazak iz crne, to je mnogo teško da se neko odluči. Da. Mislim da ću ja uskoro, ali eto, nek to bude jedno iznenađenje. Pa to je mnogo teško raditi, to svi znaju frizeri, ali ja idem postepeno, znači nema i crni u plavu, to ne postoji, to znači posle se samo možete da ošišate ili da dođete nadograditi. I tako to, eto, to je baš teško, ali ja kažem uvijek se trudim stvarno da ne oštetim kostum, je broj jedan i to mnogo radim. I evo ove maske i svašta nešto prepomažem mušteriji, nekad ih poklonim, vidim kad neko nema dovoljno novca, ne znam, ja ono je, jedva sam skupila da izađem. Mislim, ovo ono, ja i poklonim eto i masku, nekako sam uvijek tu ono da im pomognem, jer šta smo mi žene bez kose, ne znam, i bez lijepe linije. Tako je. Mi smo, eto, a da sam jaka i da sam previše hrabra žena, to znaju svi ovi ljudi koji se druže sa mnom, mušterije i moji ukućani i tako dalje. Uglavnom, eto, porodica mi je bila ono broj jedan u svemu. Ili podrška uvijek bila porodica? Naravno, uvijek ko su bili. Pa eto, najviše moj muž koji je trpio sve moje, neće ovako, ovako ću, neće ovako, znači on, ono, on me trpi kući. Pa eto, moja mala djevojčica, i ona uvijek dođe ovdje, mama, ja ću ti pomest, ja ću ovo, ja ću ovo. I, ali eto, moje sestre, moja porodica, roditelji, znači oni su uvijek bili tu, pomagali su mi kad sam otvarala salon, jer ja sam bukvalno salon otvarala, znači nisam imala ni školu, nisam imala apsolutno ništa. Onda si zaista hrabra ukočila u posao, ali ništa o tome. Ništa, ja sam, sjedla sam kući, imala sam neki salončić vjenčanica, to sam radila prije, da. To je bila jedna moja velika ljubav. I onda sam rekla ono, joj, da sad nam je to, mi je stvarno ono, kući sam, samo idem po svadbama i to. I onda sam eto odlučila, jer sam cijeli život imala želju da budem frizerka i da imam svoj salon, normalno da je ovako lijepo sređen. I onda sam eto rekla, otiću i to završiti, probat ću, okušat ću se u tome i tako je i bilo. Otišla sam, bilo je to neki tu i malo i problemčića, nisam imala završenu školu, nisam znala ništa, nisam znala uzeti makaze u ruku, sramota me je. Onda sam otišla eto u Tuzlu, pitala sam kako, šta, kako, onda sam ipak u svoj rodni kraj, u Živince, tamo sam završila. Međutim, dok sam ja išla i završavala zadnjih dva mjeseca, meni je ispalo da otvorim, ja sam otvorila i zaposlila sam eto radnicu i dolazila sam tu sama sebi u svoj salon na praksu i tako je to i krenulo. Mnogo je bilo teško, jer dok se ljudi naviknu na frizure, dok se naviknu na novu frizerku, normalno da je iz početka bilo i teško i financijski i svakako nije bilo ni novca ni ništa, ali to je trajalo samo jednu godinu. Prije koliko godina se otvarala? Pa ovo je četvrta godina. Četvrta godina. Sada je se uspješno mašala, ništa? Pa sad eto mogu i ovako jedan dan da pobjegnem i da kažem izvinite. Odlično! Sada se mi to možete mišati. Odlično! Pa šta ja znam, imam puno podrške, imam mnogo
prijatelja koji su uvijek tu i kada kažu majde, da, do i ti si zaslužila da odmoriš neka si, eto sad sam skoro došla, bila sam 10-12 dana na odmoru, stvarno mi je trebalo posle ovog ljeta, mi je bilo, bilo je puno stranaca, bilo je svega i trebao mi je odmor. Ali eto, bilo je njih koji su rekli, no čekat ću te, ajde, nema vezi, ono, čekat ću jedva. Možeš li da požuriš, možeš li da ajde, kad ćeš posao. I dobijala sam razne poruke, ono, hajde, bogati, hoćeš doć, kad ćeš, hoćeš se vratiti, jao, kakav sam ili kakva sam, ne znam ja. I eto, čim sam se vratila, bilo je stvarno burno. Bilo je baš burno, bilo je puno posla. Ali evo, hrabra si, na početku si priznala, ja otvaram salon kako treba makaze, ne znam da držim. Je li bilo onda dosta pokvarenih kultura, jesu li ti to već oprosti? Pa nisam ja radila iskreno jednu godinu dana, ja sam samo bila tu, posmatrala sam, ne znam, prvo mi je trebalo da se dosta ohrabrim, bila je, posle ove prve radnice, bila je jedna druga radnica Dženana, ovaj puta je puno pozdravljam, ona mi je stvarno bila velika podrška, rekla mi je ovako je ti možeš to ustani ovako onako i stvarno mi je puno u tom smislu psihički je bila tu, ja bila podrška, gurnula me je u neku gužvu, ne znam nija, pa sad vam kažem, ja kad nešto nije dobro, ja ovaj stanem i ja stanem i onda ovaj posle njoj kažem samo očima, ono, zapila sam, molim te pomagaj i ona meni pomogne i tako smo iz početka, ja kažem, stvarno bilo teško i kogod kaže da je naučen rođen ili ne znam nija, da je odmah nešto znao, ne, ja uvijek kažem onako kako jeste i svi ovi drugovi i drugarce što se druže sa mnom znaju da sam mnogo u tom fazonu iskrenosti i da stvarno ne lažem. Da, doista si iskreno, ono, od prilike i bez lake na jeziku, što jest, jest. Meni, kada sam joj došla, kaže, Dijana, kakve su ti to boje na kosi? Rekao, daj, ba, dadu, sredi me, mani me, sidi. Sjećam se toga, bilo je zanimljivo. Da, bilo je. E, dobro si riječ upotrijebila blagu, kaže, bilo je zanimljivo. Bilo je katastrofa. Bilo je mnogo zanimljivo. I našu Azru da pozdravimo da, puno. Da, svakako. Nekako ja volim kad mi vas dvije dođete, uvijek je tu smijeh, uvijek je tu zezanje. I mnogo je veselo. Da, ja moram da spomenim da je Dada radila nama frizure, posebno kada smo posjećivali onako svaki petak Buračić. Dugore smo vodile neki program i mi vas, Dada, jesmo li jedan put došli na vrijeme? Jeste. Hvala ti, Dada. Ali, da, imala je strpljenja, razumijevanja, Azra i ja, kao da je nas jedna rodila, Vaza, kasnimo, Vaza, Dado, oprosti, malo ćemo kasniti, imamo sat vremena. A niste nikad ni došle da vas čekam? Ne, doduše uvijek si bila u poslu i završavaš, uzimaš nas, stvarno svaka čast. Nekako sam eto u tom fazonu, ono, brzo se skombinujem sama sa sobom, u glavi zamislim, ja ovako će, onda zvoni telefon, ovo, ono, treba ovaj treba hitno, ovaj ima svadbu, ovaj mora u bolnicu, žena mu se porodila i tako neke stvari, ide Dado, molim te, ali ja opet kažem, naši ovdje ljudi su stvarno stalni i dolazi, ali bez dijaspore očigledno ne bi bilo onog nekog posebnog luksu, zašto ja kažem. A ta luksus kada si spomenula, da li to onako ostavljaju bakšiša? Fino! Da ostavljaju. Pa moj najveći bakšiš je bio eto 100 eura. Treba li ti radnica? Šalim se. Dobro, ništa, nije ovo direktor čula, Azra nije čula ništa. Jao, Dado, umalo me nasuk. Šalim se. Pa, ovako, ali bude, jel' tako? Imam mnogo mušterija, ali eto, ne bi sad imenovala ovu jednu. On je stvarno, kad god dođe, tu su parfemi, pokloni, ovo ono, i eto sad uskoro čekam i ovu jednu mašincu obećanu za poklon. Znači, i tako imam puno ovi mušterija koji su stvarno tu, eto, i čak me i žene vole da nesu mi čokolade, ovo ono, ja uvijek kažem stvarno ne treba, ali stvarno mi ne treba, ali je mnogo lijepo kad neko dođe i kaže ej, ovo je za tebe, ili ne znam, nija i stvarno prijavnama ženama to da, mnogo prijavno. Ali to je to, ruka onako i ti daješ, zaista. I prisustvala sam situacijama gdje daš ovo, daš ono, ne gleda stvarno, pa možda tako ti se vraća kroz njih, ali zaista. I što se tiče humanitarnih akcija, znam da si Dado aktivna zajedno sa svojom sestrom.
Da. I u to sam upućena, pratim otprilike, tako da to bi bilo nekako to. Što damo, pa evo, nekako mi, nam se nadomisli. Oni koji ne znaju, ja imam sestru blizankinju, imam još jednu od 18 godina, stvarno smo nas tri u tome. Sestra ima cvjećaru i mnogo više zarađuje nego ja. Ja to otvoreno kažem. Ona ima i veće mogućnosti da učestvuje u tome i stvarno, ali svemu tome se divim našoj majci i ocu koji su stvarali nas tri, stvarno. Ja kažem da tražim, nama treba zamjerku, ne bi mogla naći iskreno. Mislim, ne samo što sam ja to, nego smo stvarno u svemu i stvarno nismo ono samo da sjedimo kući, ne znam i ja da ništa ne radimo. Radiš, kako ima ste vrijedne, žena. Trudite se. Da, eto i sestra ima cvjećar, ova mala je još 18-19 godina, ona će ako Bog da tek je pred njom. I koju tako, će ona seko onako da slijedi ili ima svoj san? Ma ona ima svoj san. A ti si svoj ispunila, je li tako? Rekla si mi da si željela da budeš frizerka još. Da, ovo je moj san i ja se to nekako bih samo voljela još da se proširim u ovom smislu, da je bude i neki tu, na primjer, nokti, depilacije, ne znam, ni obrve, trepše, to je danas to što žene vole, pa eto, nadam se. Ovdje mi je zato mal prostor, mislim, da. Jedva sam i solarium, nekako to mi je tata pomogao da to nekako lijepo smjestimo, ali mnogo mi je mal prostor, ja bi to nekako voljela mnogo više da proširim i... Ali nadam se da ću eto godinama unaprijed budemo živi, zdravi, uspjeti. Jesi li razmišljala, imaš li želju onako da, da otvoriš možda još negdje frizerski salon, s obzirom da si rekla da si u Živinica, možda i u Živinicama? Pa ja bih više voljela, na primjer, Minhen, Stuttgart i tamo. Nekako se više tamo pronalazim. A što se tiče toga, jesi li bila nekada van Bosni i Hercegovini, pokušavala negdje? Pa jesam bila, malo sam išla, radila nešto, ali sasvim malo, znači uvijek sam se vraćala ovdje. Ima ovdje mnogo para. Kogod kaže da nema, ima, znači ovdje ljudi previše možda u ovom svijetu, današnjim dana, znači mnogo ljudi više troši na neki luksuz, ne znam ni ja ti, pa evo navešću primjer, dođe žena i kaže joj nemam za ovo, ali tipak sam došla da na dogradnju 600, 700, 800 maraka, mislim ono, to je stvarno luksuz, da. Isto kad pušiš cigare neke skupe, ali ne razumijem se u to, pušiš neke skupe cigare i onda uzmiješ duhan ovamo pušiš, a ideš ovamo, ne znam, ja radiš nešto sa kose, ne znam, da, ja. Da. I kažeš, eto, štedim na ovom, ali to ti je ipak zdravlje, ne znam. Da. Nekad se i ne slažem, ali eto, da nije njih, šta bi ja radila. Duše, to si fino priznala, što jest. Pa ja uvijek priznam. Da li si imala nekada onako nekih teških mušterija, zanimljivih, specifičnih situacija, anegdota, nešto da se desilo, ono, baš da nisi mogla da vjeruješ? Da li je ili smiješno, ili ne do Bog neugodno? Je li bilo nešto? Pa opet da ne lažem, bilo je mnogo neugodnih situacija, bilo je mnogo, mnogo, mnogo svega i lošeg i dobrog, bilo je nekih i svađa, ne znam, nije svašta nešto, iz početka mi je non stop dolazila policija. Ovaj mi rekao, znači, bilo je mnogo teško, ali eto, ja sam u neko sad ovo skorije vrijeme, ovu godinu, dvije dana, mnogo sam se promijenila. I bila sam previše fina prema ljudima, ne znam, možda to nisu neki ljudi zaslužili, ali sad sam... Znaju pogrešno da protumače. Da, naravno, sad sam ono više na distanci, može izvolite i doviđenja i to i to. Znam s kim smijem da razgovaram, s kim smijem da se upustim u neku priču, nekad nekog iskuliram, jer jednostavno, znali su mi ljudi doći iz Tuzle, ne znam, ja vidim na Instagramu tamo, lijepa slika, lijepa frizerka, pa dođu, nabacuju se, mislim, ono, niko ne zna da sam u braku, da imam dijete, da me to stvarno ne interesuje i jednostavno je to tako. Jao, oni dođu onako u nadi, odu, onako slomljenog srca, meni je malo žao čak, ali... Pa i meni je žao, ako iskreno... Ako nisu frizerki došli zbog frizure, mislim, neka vam, tako vam i treba. Pa mnogo njih dolazi zbog frizura, stvarno, i ono, kažu mi, jao, niko me nikad u životu nije ošišao, čak sam imala i prilike gdje su mi ljudi, pa ne znam, eto tipa 40-50 godina, dođu iz inostranstva i kažu, de molim te, znaš li mi izbrijat glavu na nulu? Ja kažem, znam, i ono, oni gledaju mene, ja, mala, sitna. Ono, aj dobro, ajde. I ono, kad ja njih ošišam, ljudi mi znala sam, znači doživjela sam mnogo puta da mi ostave 50 maraka tu napul, čao, doviđenja, hvala, savršena si, ovo, ono, i mnogo, mnogo dobijala sam, mnogo, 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 mnogo pohvala. I to me nekako, vjerujte, i danas drži da idem dalje i to me drži nekako da uspijevam i da budem još bolja. Eto, sad imam još nešto u nekoj svojoj misli da odradim.
zamislila sam eto da uzmem neke perike, ne znam, nije neke nadogradnje i rep, na primjer, koji se može privremeno stavljati, pa ću to ovako iznajmljivati. Na primjer, eto, treba, maja, treba vam neka brza frizura, uletite tu, stavim vam ekstenzije, začas brzinski, samo malo, treba 5 minuta za frizuru, sve spremno, vi ste gotovi i to je to. To je odlično, to je odlično, imat ćeš mušteriju jedno, evo. S obzirom da sam sklona eksperimentisanju i da to tako volim, volim onako da odvažno to daje, nešto radi, vidljivo, dramatično, drastično, evo ja ću ti biti pokusni kunić. Može, isprobat ćemo sve. Može. Evo ja sam sad skoro bila i ovdje za izbor za New Face i tu smo radili smo reviju. Mislim da sam uradila, ne znam, oko 20 djevojaka i stvarno mi je bilo predivno i sa njima i... I sa direktorom i tako je bilo, nam je stvarno super. Valim nekako da sam u svemu, ne znam, ja eto i tim humanitarnim akcijama stvarno sam se previše odazvala, onda su mi ljudi počeli posle da smaraju, ej, treba i ovom, treba i ovom, ja sam to nekako prekinula javno, sad to radim tajno. Da. Pomažem tajno, znači nekako mi je bolje da pomažem tajno, da niko ne zna, nekako ono kad je ovdje to i kad samo Bog zna za to, nekako mi je to nekako slađe i ne znam ja. Yes. Pa evo, svako onaj ko želi da nešto ostavi, ostavi kod mene u salonu, oni znaju da će to otići u prave ruke. Ja stvarno trudim da ispunim nekome i neku željicu i ne znam ja i da nekog obradujem i tako. Pa mene ko zna, zna da se uvijek smijem i da je uvijek samo ovdje u salonu osmije i osmije, stvarno nekad i dođem iznervirana i tužna i ne znam nije, ali nekako probam sve to da ostavim iza ovih vrata i da uđem ovdje nasmijana i da se trudim, da se moje mušteri osjećaju zadovoljno. Pa znam, mnogo puta sam i plakala i svašta nešto, ali sve je to za ljude, ja ne znam da krijem emocije. To mi je možda nekad i mana, ne znam da krijem emocije, uvijek ih pokazujem i ono, ljudi kad me gledaju kažu ja vidim ti u očima da si tužna, šta ti je, ne znam ja. I eto imam ono par drugova, pogotovo ovog jednog, on meni uvijek kaže jao dado, zašto si tužna, pa šta je sad bilo, pa ovo, pa ono, ili šta ti je danas glistaš, brate mili, šta je s tobom? I eto nekako, ono, uvijek je lijepo imati i drugove i sve i uvijek je biti lijepo nasmijan, ali ja se stvarno trudim da se uvijek smijem. Da, primijetili smo. A vama mnogo hvala što mi želite sve najbolje. Ja isto gdje god da budem, ja ću nekako da uvijek dođem u studio da vas vidim. Jer ste vi meni nekako postali svi, ekipa ste ekstra i svi ste mi stvarno dragi i to je to. Hvala ti draga si i ti nama svakako, još mi je draže, možda i najdraže što znam da ovdje uvijek mogu onako, dađo, hajde sredi me, ne mogu ovakva noćerina. Naravno, ja sam mama rekla jer živim blizu, živim tu u gradu, znači gdje god šta god, čak i u 10 sati na večer. Ali to samo vama. Samo da posebne osobe kaži, dado. A samo za studio, ne? Da. Tata brada ti je. Pa da, samo za tatu bradu i vas, kolege, sve, znači samo za vas. Jer stvarno ne bih mogla, na primjer, opstati da me svako zove, jer imam ja svoj život i svoje dijete. Najpreča sam njoj i eto nekako, no, poslije 5 posjećujem njoj, tako da... I čistoći u kući. Da, tu smo čuli, obsesija, čistoća. Dado, hvala ti mnogo. Ako Bog da mi se ponovo i čujemo i družimo, ja ti ovdje dolazim s nekim novim idejama, a Boga mi da ispromovišem tu tvoju, ja sam za. Jedna čeka. A vi kad vidite neku novu promjenu, znajte ko je kriv. Ako... Nećete znat koja žena gdje hoda i ko je ko. Idu perke u Srebrenik. To je to. Znači, dolazi to nešto novo. Pa eto, potruću se da bude uskoro, stvarno, to otkrila sam sad svoju ideju, nadam se da me neće neko prestići. Ali ne mi treba, moraš nakon objave ovog videa da brzo reaguješ, da znaš. Reagovat ću brzo. Super, ja se radujem i da, hvala ti još jedan put. Hvala vama mnogo i evo, moram ovim putem da pozdravim svoju porodicu i svoje bliske ljude gdje god da su. Prijatelje i drugarice normalno i naravno svoju porodicu, njih posebno, jer bez njih ništa ne bi mogla da uspijem. I eto, hvala vam puno. Hvala vam puno, hvala vam puno i svima vama, dragi naši gledaoci, dakle god nas pratili. Nadam se da ste vi uživali u ovoj kratkoj, ali slatkoj pričici. Bila je ovo naša divna, fina, iskrena
najljepša frizerka Dada i priču smo pravili u njenom predivnom salonu, frizerski salon Dada. Može, hoću frizuru, Dada, idi kod Dada, tako nekako. Zamislila sam ja to malo bolje, ali se upetala, naravno, ko bi ako ne bi Dijana. Uglavnom, shvatili ste, želim vam sve najbolje i šaljem vam najljepše pozdrave iz Srebrenika.